dobroveče, hvala svima što ste došli i ukazali pre svega čast ovoj divnoj dami koja se u Novi Sad vratila nakon 23 godine, a Kulturnom centru Novog Sada dala tu čast i izabrala baš najlepšu galeriju u našem gradu. Da je nešto dobro i da je nešto kvalitet, prvo se prepoznaje, a zašto se prepoznaje? Zato što daje i odjekuje. To su prepoznali pre svega Kulturni centar Novog Sada, a onda je to prepoznala i Fondacija Novi Sad 2021. Ali tu nije stalo. Valeta je prepoznala i tako se stvorila jedna saradnja, što znači da je kvalitet dao saradnju, kultura je odjeknula i mi trenutno nismo u Novom Sadu, nismo u Evropi i ova galerija putuje. Hvala ti, Duška. Hvala ti na ovoj predivnoj izložbi. Hvala ti što si se vratila u Novi Sad. Hvala ti što si došla u Kulturni centar. Hvala vama i nadam se da će ova izložba još više odjeknuti. Dobrodošli.